meni je stvarno posebna čast da, iako mi je žao da Ivica nije bio, posebna je čast da sam u stvari dobio priliku da dođem kod mog prijatelja, ali ne samo što mi je on prijatelj i zbog toga mi je drago što sam došao ovde, nego ja mislim da je suština naše politike bi trebala da bude barem, da obiđemo ta mala i srednja preduzeća. Jer pričati o socijalnoj politici, pričati o socijalnoj pravdi, kada ljudi nemaju posla, a ne podržati one koji zapošljavaju, je ipak prazna priča, mora da priznamo. Prava priča o socijalnoj politici jeste kad podržimo one koji zaposle 5, 10, 20, 30, 40, 50 ljudi. I Socijalistička partija Srbije jeste, u stvari, treba da bude okosnica upravo tim malim i srednjim preduzećima. Jer one koji imaju 500 i 1000 zaposlenih, njim i njima ne trebamo. Oni imaju direktnu kopču sa predsednikom vlade. Ne mislim ovim, nego bilo kojim i bilo kojoj zemlji. Ali ovim malim i srednjim preduzećima treba podrška onih koji predstavljaju građane. Samo uspešna ovakva preduzeća, a naročito porodična preduzeća, mogu da obezbede onu socijalnu politiku i onu socijalnu pravdu o kojoj Socijalistička partija Srbije priča. Moram da budem iskren da mi je često teško kad slušam tu priču o tome da nam je stalno nekako neki Pietara Jones ili šta ja znam kako se Krieger zovu, uvek nekako lepši, pametni, slađi i uvek smo spremni više njemu da pomognemo nego nekom Peri, Žiki, Miki. A bez Pere, Mike, Žike nema budućnost ove Srbije. Jones i ostali napravit će možda fabriku, uzet će pare ovde, zaposlit će i veliki broj ljudi, ali čim skoči plata ovde u Srbiji prosečna, oni će naći neku drugu teritoriju gde će da tu fabriku preseli i da otvore. A ovakva fabrika, ovakva porodična fabrika je nešto što trajno ostaje. Samo ovakav masovan broj porodičnih fabrika je nešto što Srbiju drži na okupu. Samo ovakav broj malih fabrika čuva broj stanovnika u centralnoj Srbiji da se presele svi u velikim gradovima i da se presele svi u Beogradu, ne kažem i u Beču, jer i Beč je postao glavni grad Srbije. Ima više u Beču trenutno Srba nego što ima u celoj opštini Kruševac. A to je ono protiv čega mi mora da budemo. Ne protiv toga da idu, nego protiv toga, protiv onih koji sprečavaju da pomognemo malim preduzećima u Srbiji i nestanemo iza porodičnih preduzeća. Mi jesmo porodična partija. I baš zato što smo porodična partija, moramo da se zapitamo kod svakog ovakvog pojedinca šta mu treba pomoći da bi on bio bolji i uspešniji. Ja želim vama da čestitam na ovako divnoj fabrici, želim mom prijatelju da čestitam da je napravio ovako nešto ne za sebe, nego za ovaj kraj. I to često ljudi zaboravljaju i ja pokušavam. I kad sednem ovako, pošto nisam sad u prilici mnogo da javno pričam, ali koristim svaku priliku kad sednem da objasnim onima koji ne razumeju. Mi ne želimo da vratimo istoriju nazad. Mi ne želimo da vratimo jednopartijski sistem i društvenu svojinu, jer to nije moguće. Želimo da u tržišnoj privredi omogućimo veći broj zapošljavanja i želimo da u tržišnoj privredi pomognemo porodičnim preduzećima da oni uspeju. Znate, onaj ko ima ovakvu fabriku, on je rešio sebi sve. On ovo radi iz zadovoljstva, radi da bi proširio proizvodnju, radi da bi nešto stvorio, radi da bi mu veče bilo lepše nego jutro zato što je još nešto napravio. I takve ljude moramo da podržimo, jer kad mi njih podržimo, onda imamo i novih bračnih parova ovde, onda imamo i mladih ljudi koji se zapošljavaju, onda imamo i oni koji ostaju, nemaju razloga da idu. A to je valjda želja svih nas. Ja još jednom želim vam, želim pre svega da izrazim svoje zadovoljstvo što sam u prilici da budem ovde. Želim vama da čestitam na ovako divne uspehe, a vama da sačekate penziju u ovakvom preduzeću u mnogo većem broju. Živjeli, sretno!